Moje ime je Marija Lesjak, vanredni profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu, inače doktor biohemijskih nauka i suosnivačica kompanije Herbelix. Ja sam Nataša Simin, doktor biohemijskih nauka i vanredni profesor na Prirodno-matematičkom fakultetu u Novom Sadu. Takođe sam i osnivač kompanije Herbelix. Moje ime je Ivana Beara, ja sam redovni profesor Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu i suosnivač kompanije Herbelix. Razvoj našeg proizvoda, Herbelico, počeo je još vrlo davno, znači pre nekih 7 godina, kada smo u okviru jednog međunarodnog naučnog projekta na Prirodno-matematičkom fakultetu, jedan veći broj istraživača je radio na temi pronalaska novih prirodnih supstanci koje bi mogle da se koriste u borbi protiv infekcije helikobakterijom. Naš proizvod, prirodni preparat Herbelico, je zapravo specifična kombinacija tri etarska ulja koja se dobijaju iz aromatičnih biljaka sa mediteranskog podneblja. Dakle, to su tri aromatične biljke, origano, timijan i čubar. I njihova etarska ulja se dobiju specijalnim postupkom destilacije. Kada se oni pomešaju u tačno određenim odnosima, dobije se aktivna smeša. Ta aktivna smeša se onda rastvori u suncokretovom ulju i kapsulira. Preduzeće smo osnovali onog trenutka kada smo shvatili da više ne možemo da se bavimo našom inovacijom samo u naše četiri zida. Kada smo videli da moramo da osnovimo kompaniju, onda smo tražili pomoć od naših prijatelja, pravnika i ekonomista da nam kažu koju vrstu preduzeća mi treba da osnovimo, da li je to neka preduzetnička radnja ili je to d.o.o. preduzeće, šta to sve podrazumeva pravno, koji nam papiri sve trebaju, šta su naše obaveze prema državi. Mi to ništa nismo znali jer smo mi u suštini naučnice. Kada nam je to postalo jasno nakon dugih diskusija sa našim prijateljima, onda smo naravno otvorili kompaniju vrlo jednostavno u roku jednog dana. Prva stvar koju smo uradili je bilo da smo konkurisali za voucher, znači koji potpomažu stvari saradnju između privatnih firmi i različitih državnih institucija. I taj prvi voucher koji smo dobili, znači preko Fonda za inovacionu delatnost, smo iskoristili za našu saradnju sa Institutom za ratarstvo i povrtarstvo. I to nam je bilo izuzetno dragoceno jer nam je u stvari to bila potpora da razvijemo najbolje načine za dobijanje etarskih ulja, pri tome da kontrolišemo i njihov kvalitet, ali i sam proces proizvodnje. Sledeća velika investicija koju smo imali, to je bilo zapravo kada smo konkurisali za takozvani mini grant, odnosno za projekat isto tako Fonda za inovacionu delatnost, gde smo dobili značajno veća sredstva, ali isto tako smo morali i da uložimo svoj sopstveni novac. Kroz pisanje samog tog projekta negde se iskristališe sama ideja, iskristališe se neki biznis plan. Vi vidite koje su vaše realne mogućnosti, šta biste želeli i to treba uvrstiti tamo koji je cilj. Tako da, kroz možda malo veći napor za pisanje te prijave projekta, vi u stvari dobijete sjajan koncept svog biznisa i samim tim kada i odete na odbranu i kada predstavljate svoju ideju tamo pred panelom, pred tim žirijem, vama je mnogo lakše zato što znate iza čega vi stojite. Da
kad smo se pojavili na tržištu, mi smo direktno preko naše online prodavnice prodavali naš preparat našim krajnjim korisnicima. U tom trenutku najviše smo ulagali i novca i vremena u digitalni marketing. Reklamirali smo se na društvenim mrežama i radili smo na usavršavanju našeg sajta, da on što bolje izgleda, da što jasnije prikazuje informaciju našim krajnjim korisnicima i naravno da pridobije što više partnera koji će s nama zajedno, da tako kažem, prodavati naš proizvod. Izuzetno je važno biti inovativan i drugačiji, ali to sa sobom nosi jednu negativnu stranu, jer ste tada potpuno novi i tada imate one otpor i veliku prepreku koju morate da pređete, a to je nepoverenje i da li je stvarno to što je novo i dalje dobro. Preduzetništvo je puno izazova, puno nepredviđenih stvari. I ja mogu da preporučim samo onima koji su radoznali, koji žele, koji se ne boje da se upuste sa različitim problemima i novim stvarima koji su spremni da uče, znači oni mogu da uđu u ove vode preduzetništva, jer svaki dan imate nešto novo i morate da se sa tim suočavate.